Ove nedelje obeležen je Svetski dan zdravlja, a fokus glavni ovog puta bio je na bezbednosti hrane. Kako možemo da znamo da je hrana koja pređe put od njive do trpeze bezbedna za našu upotrebu? Razgovaramo sa Lazarom Boškovićem, načelnikom Centra za higijenu i humanu ekologiju Niškog instituta za javno zdravlje. Dobrodošli, gospodine Boškoviću, u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas naš. Bliže nam se uskršnji praznici, ljudi farbaju jaja i to sve češće čine farbama za jaja. Koliko su one bezbedne za našu upotrebu, da li je njihova ispravnost kontrolisana? Do pre par godina sanitarna inspekcija je uzimala iz prometa farbe, znači za farbanje jaja, i donosila u naš institut, znači Institut za javno zdravlje u laboratoriju našu, na analizu zdravstvene bezbednosti. Ali ta praksa je zadnje godina ukinuta, tako da mi trenutno nemamo uvid u kvalitet i bezbednost tih farbi za farbanje. Dok su vam donosili uzorke, kakvi su rezultati bili? Pa rezultati su bili polovični, da vam kažem. Većina uzoraka je bilo ispravno u smislu da su to bile prehrambene boje. Kod nekih uzoraka je zabeleženo odstupanje i to najčešće uzorci koji nisu proizvedeni ovde na teritoriji naše republike, nego su iz uvoza. Dolazilo je do pojave boja koje nisu za ljudsku upotrebu, takođe i do povećanja koncentracije teških metala, tako da su predstavljale rizik za zdravlje stanovništva. U kom smislu rizik? Kolika je to količina tih farbi koje treba da se unese, da tako kažemo, da bi... I koje su to ove posljedice koje stanovništvo zbog farbi za jaja može da trpi? Pa da vam kažem nešto, tačne količine su precizirane velikim brojem pravilnika, znači o maksimalno dozvoljenim koncentracijama teških metala i svaka, znači, koncentracija koja je preko maksimalno dozvoljena je štetna po zdravlje. Što se teških metala tiče, oni ne moraju da izazovu akutne probleme, ali imaju sposobnost kumuliranja u organizmu i na duži vremenski period mogu da izazovu štetne posledice. Pošto je to, da kažem, jednom godišnje, tako da unos svih tih teških metala u tom jednom kratkom vremenskom periodu, ukoliko nisu u nekim enormnim granicama, ne bi trebalo da deluje štetno po zdravlje. A što se tiče veštačkih boja, to je boja koje nisu za ljudsku upotrebu, one u svakom slučaju su vrlo štetne, čak i najmanja količina tih veštačkih boja, to je boja koje nisu prehrambene, za korišćenje u prehrambenoj industriji, mogu štetno da utiču na zdravlje i mogu da izazovu čak i akutne posledice. Ukoliko se recimo desi da se ljuska razbije, pa onda boja prodre onako u belance, da li je to sme da se jede ili treba da se izbjegava? U svakom slučaju ne, to ne bi smelo da se koristi. A zašto sanitarna inspekcija više ne donosi uzorke? Verujte mi da ne znam. Znači, najverovatnije ne postoje sredstva u budžetu Republike Srbije koja bi finansirala, da kažem, ta ispitivanja. Dobro, a da li bismo recimo prema poučenim prethodnim iskustvima iz prethodnih godina mogli da savjetujemo ljudima da ipak kupuju farbe za jaja koje su proizvedene na teritoriji zemlje? Ja jedino što mogu da savjetujem, znači da farbaju jaja prirodnim, to jest onim starinskim, da kažem, sredstvima koje sve naše domaćice znaju. Sve farbe koje su u prometu, one trenutno nisu kontrolisane, tako da ja ne mogu da savjetujem bilo kakvu upotrebu, da kažem, boje iz prometa, zato što ne znam u stvari šta je u njima. Jedino ono što su naše bake i majke koristile za farbe. Dobro, još jedna aktualna tema jesu poplave. Ljudi iz Novog Sela, Čokota, Međurova i drugih poplavljenih mesta su već duže vreme upozoravali da se zemljište već mesecima natapa vodom i da biljke koje sada klijaju, da će u jednom trenutku stići na trpeze, stići na niške pijace. Institut za javno zdravlje je takođe upozorio da povrće koje sada tamo raste, tipa zelena salata, ne treba da se jede. Šta će biti sa tim poljoprivrednim proizvodima koji će letos stići na niške pijace? Da li smeju da se jedu? Ovako da vam kažem, to je jedan veliki problem koji ima naš grad. Za razliku od drugih većih gradova, kao što je Beograd, Novi Sad, u Nišu ne postoji nikakva kontrola namirnica koje se iznose na zelenim pijacama. Znači, to je jedna od oblasti koje nemaju nikakvu kontrolu bezbednosti. Da li tu postoje ostaci teških metala, pesticida, antibiotika, da li postoji mikrobiološka kontaminacija, to ne znamo. Mi smo apelovali godinama unazad na grad
da Institut za javno zdravlje uđe u projekat kontrole namirnice na zelenim pijacama. Nismo našli neki odgovor, najverovatnije zbog nedostatka sredstava, tako da će konzumacija tih poljoprivrednih proizvoda u periodu koji nam sledi biti vrlo, vrlo rizična. I tu postoje određene ograničenja, određene preporuke koji bi, da kažem, potrošači trebalo da ispune u maksimumu da bi sprečili rizik. Ali rizik ne može da se spreči bez jedne adekvatne kontrole, bez zabrane iznošenja takvih proizvoda na pijacama i bez, kažem, akcije svih inspekcijskih službi, počeo od poljoprivredne veterinarske inspekcije, pošto od stupanja na snagu novog zakona o bezbednosti hrane od 2009. godine, sanitarna inspekcija je izgubila nadležnost za kontrolu nad životnim namirnicama, već to radi poljoprivredna i veterinarska inspekcija. Tako da apelujem na njih da povedu računa o zdravlju stanovništva. Ukoliko inspekcija ne reaguje na te apele iz Instituta za javno zdravlje, kako će građani moći da znaju da hrana koju kupuju na pijacama da je bezbedna? Što oni da rade? Da ne kupuju na pijaci ove godine? Naravno da ne mogu da znaju da je hrana bezbedna. Znači ona nije ni pod kakvim nadzorom. Hrana na niškim pijacama. Da li je bolje da recimo kupuju hranu u marketima, a da li se hrana u prodavnicama marketima kontroliše? Čak i to ne mogu da vam garantujem sa ove tačke gledišta, zato što mi kao Institut za javno zdravlje, kao laboratorija instituta, mi radimo ispitivanja po nekoliko osnova, ali mi ispitivanja ne možemo da radimo iz sopstvenih sredstava. Nama te analize moraju da budu plaćene od strane nekog. Mi nismo niti izvršni organ, niti zakonodavni organ da mi uđemo u prodavnicu, u veletrgovinu. To radi inspekcija, tako? Znači, i da uzmemo uzorak za analizu. To radi inspekcija. Mi od strane inspekcije imamo vrlo mali broj uzoraka. Znači, ja ne znam da li inspektori šalju to drugim laboratorijama u Srbiji, mada bi to bilo malo, da kažem, nerealno da se neka laboratorija u Vršcu stara o zdravlju stanovnika u Nišu. Ali ja takvih, znači, podataka nemam. Ja jedino o čemu mogu da pričam, to su namirnice koje nama dođu na analizu od strane graničnog sanitarnog inspektora, graničnog poljoprivrednog inspektora, ali to je vrlo mali broj namirnica, tako da... To su namirnice iz uvoza, tako? Iz uvoza, da. I kakav je njihov, generalno, koliko su one bezbedne? Pa generalno su bezbedne. Znači, ono što mi radimo je generalno bezbedno. To je hrana koja se uglavnom uvozi iz preko Bugarske i tako dalje? To je hrana koja se uvozi, znači mi kao velika poljoprivredna zemlja, da kažem, malo sam ciničan sad, uvozimo pasulj iz Kirgistana, peršun iz Turske, šargarepu iz Turske, beli luk iz Kine, tako da vam kažem nešto, možete i sami da pretpostavite. Ono što je, da kažem, naš zakonodavac predvideo, onaj obim analiza koji mi radimo, znači, prema tom obimu analiza, te namirnice su ispravne i bezbedne za ljudsku upotrebu. Ali ja ne znam šta je predvideo zakonodavac te zemlje iz koje je došla, da kažem, ta hrana. Dobro, ali malo paradoksalno da sada ispada da je bezbednije da jedemo pasulj iz Kirgistana nego pasulj nekog našeg proizvođača, zato što je hrana iz uvoza kontrolisana, odnosno Institut za javno zdravlje kontroliše, dok s druge strane hrana na zelenim pijacama i u marketima je sumnjivog kvaliteta. Apsolutno se slažem s vama da je to jedan veliki paradoks. Mi smo apelovali godinama unazad da se to tako ne radi, ne domaćinski, ali na naše apele niko nije imao, za naše apele niko nije imao sluha i eto, došli smo u tu situaciju. Zvuči kao da ne sarađujete sa inspektoratima, kao da tu postoji Ma, na kraju krajeva mi imamo dobru saradnju s njima, ali znate, naše analize su dosta skupe. Republika Srbija je tu, ja ne mogu da kažem, ali najverovatnije skresala budžet što se tiče finansiranja tih analiza. Mislim, možete i vi sami da zamislite da odete od seljaka na pijacu, da uzmete kupus na analizu i da mu ispostavite račun od nekih 10.000 dinara, pa koliko tona kupusa bi on trebao da proda, znači da bi platio tu analizu. Jedino ko može da izađe u susret je država da isfinansira tu kontrolu ili grad. Da, ali kako recimo kupac može da zna da je neki proizvod kontrolisao Institut za javno zdravlje? Da li to treba recimo negde da piše ili ne? Pa naravno da treba da piše, znači to je neuređeno,
područja, još kod nas, ne znam da li ste bili na pijaci u Novom Sadu ili, ne znam, na pijacama pojedinim u Beogradu, oni tačno imaju karton gde je parcela ubeležena, gde su ubeležena, znači, lista tretiranja, ko je radio analizu, kada je rađena analiza, znači, kod nas je to totalno neregulisano. Na samom proizvodu piše? Ne, na tezgi na koji je proizvod iznešen za prodaju. A sa rešta, kakav je, recimo, slučaj sa supermarketima, sa proizvodima iz supermarketa, prodavnica? Da vam kažem nešto, računa se, mislim, da svaki proizvod koji uđe u trgovinu, znači, sam trgovac ne bi smeo da primi proizvod po zakonu ukoliko on nije zdravstveno bezbedan, znači ukoliko on nema potvrdu o bezbednosti. Da li to rade svi ili ne rade? Ja ne ulazim u to, to nije na kraju krajeva ni moj posao, znači to je posao inspekcijskih službi, ali to je neka zakonska norma koju oni moraju da ispune. A kakva je recimo situacija sa kioscima brze hrane koje su ovi često izvor velikog broja patogenih mikroorganizama? Da li se kontrolišu ćevabdžinice po gradu? Da vam kažem nešto. Ovako, mogu da vam dam jedan plastičan primjer. Dok je sanitarna inspekcija imala kontrolu nad maloprodajem, to jest nad kioscima brze hrane, ugostiteljstvom, maloprodajem prehrambenih proizvoda, mi smo imali, pa da kažem, 3 do 4 epidemije mesečno. Znači, epidemije u smislu trovanja hranom, da li su to prolivi, povraćanja? To je na nivou cijele zemlje, tako? Ne, ja vam pričam samo za grad Niš. E, otkad je ta oblast prešla u ruke veterinarske inspekcije, i to je poljoprivredne i delom veterinarske inspekcije, ja se ne sećam od 2009. godine da je bilo nekih epidemija. Znači, da li smo mi toliko digli našu zdravstvenu kulturu, ili se tu nešto drugo dešava, to ne znam. Da li možda veterinarska inspekcija... Na gledalcima je da procene. Evo, na stručnom skupu u Institutu za javno zdravlje, koji je održan povodom Svetskog dana zdravlja 7. aprila, je rečeno da je hrana u Nišu bezbednija nego pre 10 godina i da to naročito, da tako kažem, ta bezbednost hrane se povećala nakon 2009. kada se promenila zakonska regulativa, zakon o bezbednosti hrane. Šta su među vremenu konkretno to promenilo, pa je hrana sada... Da vam kažem nešto, znači to je statistika pod broj 1, zato što institut ima manji broj uzoraka od strane inspekcijskih službi. Znači, to je pod broj 1. Pod broj 2, zakonska regulativa koja je donešena, koja je slepo prepisana, mogu da kažem, iz Evropske unije, je mnogo blaža nego što je bila zakonska regulativa ranije. Tako da sad prolaze neke stvari koje ranije nisu mogle da prođu. A to se desilo iz više razloga. Prvo, u Evropskoj uniji sistem kontrole bezbednosti hrane je sistem koji se gradio dugi niz godina, kao i kod nas. Sada je ceo sistem kontrole bezbednosti hrane, za ceo sistem je odgovoran direktno proizvođač. Možete misliti, posle 20 i kusur godina ovakvog stanja u našoj zemlji, koliko je proizvođač zainteresovan za kvalitet svog proizvoda. On svojim procedurama garantuje da je proizvod bezbedan. Da li će on da ga da negde analizu ili neće, to je čisto njegova lična stvar, za razliku od, da kažem, sistema koji je bio ranije, da proizvođač ima eksterne kontrole od strane službi, znači i u maloprodaji i u proizvodnji, tako da je on mogao da bude upozoren ili na kraju krajeva uplošen ili čak i edukovan da povede računa o kvalitetu, to je bezbednosti svojih proizvoda. Dobro, i ko je generalno, kako bismo mogli da podignemo bezbednost namirnica koje unosimo svakodnevno? Da li treba da inspekcije bolje rade svoj posao? Znači, pod broj 1, promeniti zakonsku regulativu, to je trenutno važeći zakon o bezbednosti hrane. Vratiti ingerencije sanitarnoj inspekciji u smislu kontrole proizvoda u maloprodaji, ugostiteljskim objektima i drugo. Znači, to je pod broj 1. Pod broj 2, odvojiti država, da odvoji značajna sredstva za kontrolu proizvoda. To je što se tiče kontrole proizvoda. Postoje još, da kažem, drugih
metoda da se to podigne na veći nivo. Znači, edukacija proizvođača, kaznena politika i još, mislim, mnogi stvari koje bi uticale trenutno na bezbednost hrane. Evo, došli smo na sam kraj emisije. Evo, imam još jedno pitanje. Institut za javno zdravlje je o istom trošku, da tako kažemo, obeležio Svetski dan zdravlja i Svetski dan Roma 8. aprila. Jer je, kako rečeno, bezbednost hrane naročito bitan problem među marginalizovanim grupama, među kojima su i Romi. Kakva je konkretna situacija sa romskom populacijom? Šta je problem sa bezbednošću hrane kad je reč o Romima? Pa, kao što znate, marginalizovane grupe imaju problem prvo sa kvalitetom namirnica koje unose, drugo sa nedostatkom sredstava, to jest nedostatak sredstava uzrokuje kvalitet namirnica, na kraju krajeva i higijenske navike, što se tiče čuvanja, što se tiče održavanja lične i opšte higijene. Tako da mi smo stavili akcenat, da kažem, na tu priču, ali znate, tu moraju mnoge strukture društva da se uključe da bi to bilo rešeno na kvalitetan način. Hvala vam najlepše na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, vi ste gledali emisiju 15 minuta.